Da, ovako je bilo na takmičenju Zvezda Pinka i on je tu. Goran Mladenović, dobro jutro. Dobro jutro. Lepo je bilo. To je jedno lepo iskustvo sa tebe, mada ti imaš dosta iskustava i pojavljivanja i na drugim televizijima, i na drugim takmičenjima konkretno. Tako je, da. Pa da, bio sam 2011. 12. u Zvezdama Granda. Došao sam do top 13. Onda 2012. 13. Saša Popović me zvao opet u takmičenje bez baraža da uđem, pa sam opet došao do više od pola. Pa onda opet neka mala pauzica, pevanje, posao i onda Pinkove zvezde. Da. To je takođe jedno jako dobro iskustvo. Žiri te je prihvatio, pohvalio. Jeste. To su ipak mogu velika kažem, imena naše narodne muzike. Da. I zabavna je Dibora i tu. Da. Jeste, da. Mogu da kažem da sam baš zadovoljan. Znači, bez obzira što sam ispao, bez obzira što sam ispao, ja sam zadovoljan. Više te nećemo gledati, to je to? Pa ne planiram više. Ne planiram da se prijavljamo na takmičenje. A može X-faktor, to je isto nešto novo. Odnosno nešto. Ovdje si bio, obavio si sve što si imao, otpevao. Pa nekako ne planiram sada u takmičenje više. Dobro. Mislim da je 2-3 godine onako dosta sada radim što više, da pevam i da vidimo da izbacimo neku pesmu. Planiraš? Pa da, planiram. Imam u planu. Dobro, nešto lagano, nešto malo brže, baladica ili već... Pa... Šta ti voliš? Pa nešto što meni leži. Eto, to je, zabavnjak, to je ovo novo. Možda ti pevaš... Pa pevam, da. Ja sam uglavnom, što kažu, popevač, ali otpevam ja, mogu da otpevam. I narodnjak neki. A inače, pa neku pesmu u vidu Lexingtona, tako nešto. Znači, Amadeus Band, u tom. Jer ima posla, evo, idu nam svadbe, veselja, idu, da, što je lepo, naravno. Naravno, ima posla, hvala Bogu, zadovoljan imaš sam. Imaš svoj bend po potrebi, angažuješ. I imam bend, bend mi je iz Bijeljine i ovog puta pozdravljam Ratka Stojanovića i Sanju Đurić, to je moja ekipa s kojom ja radim. Divni znači, su ljudi i u Republici Srpskoj i tamo. Da, tamo, radiš. Da. Pa često idem u Bosnu, ja sam pevao po celoj Bosni, stvarno po celoj Bosni. I Bosna i Crna Gora i na Kosovo čak idem i ovde po Srbiji i tako, svuda sam. Nigde da, određeno. Da nam ne ostaneš tamo negde zbog nekih razloga, pa, da se ne sad zaljubiš pa ostaneš van Srbije. Dobro, nije nikad to preko sveta. Zna. Da, nije preko sveta, ali nikad se ne zna gde te život može odneti. Dobro, obožavateljke? Pa, njih ima. Jel imaju raznih muzičkih želja? Naravno, uvek. A ja sam uvek raspoložen. Ispunjavaš? Ja sam uvek raspoložen. Crnka, plava, smeđa. Samo da mi dođe tu. Do srca? Pa mora doći tu, mora. Mora doći. Inače, ništa. Znači, to je recept. Recept. 100%. Dobro, mlaci, talentovan si, znači očekujemo tu jednu novu pesmu. Jel planiraš tekstopisca, jel nešto sam znači, možda? Još, pa tekstopisca, sigurno, nisam ja još spreman da napišem nešto sam uradiš, da. To ipak prepuštaš. Da, ali opet kažem, sad malo neko zatišje, sad posao, sad malo da pevamo i bit će pesme polako. Kada je taj bend u pitanju, znači radite slavlja, se rade? Da, radimo sve, da, radimo i klubove i diskoteke, znači svadbe, rođendane, sve radimo, baš sve. Jel se razlikuje repertoar kada je u pitanju svadba ili recimo nastupu? Kafiću. Pa dobro, da. Jesi spreman? Jesi spremaš isto? Ili recimo u svadbi se tako reći ne zna šta će biti, peva dobro, se pa... Klubski neki repertoar je standardan neki repertoar, a svadba opet podrazumeva i one starije pesme, daleko starije narudžbine, pa normalno. Moraš da biti spreman, da. Telefon je tu za neki tekst koji se pa mora... Pa da, ima, da, sad ima telefoni, da, tako je naravno, da, tu imamo sve ubačeno. I u suštini... Kako rešavaš problem raspoloženih gostiju koji su malo više soka popili? Pa prilaze na uvo jedno, pa da, pevaš drugo. Da, ali naviko sam, rešavam ja to. Jer su crvene oko ruke, oko mikrofona, gde njih stavljaš... Aha, pa da, zavisi. Vidim tvoje kolege nekad stavljaju, znači, pa mikrofon da, i oko mikrofona. Da, pa zavisi. Ili je tamo negde nekad kod benda? Nekad ti vežu nešto oko glave, nešto oko struka, onda tako imaju te neke fore. Ali u suštini, dobro. Biće prilike da se malo družimo i ja i ti uživo, odnosno sa instrumentalistom. Hoćemo sigurno. Tvoje kolege, zauzeti u sinoć se radilo i to je lepo, neka ima posla. Jest, ali možda je nekome danas rođendan, na današnji dan, možda. Ovaj 15. jun, pa ćeš ti nama nešto, ajde nešto
malo uživo, pošto ti voliš. Može, da volim. Jednu stroficu, nešto. Po ovako, izboru. Pa naravno, može nešto. Dobro, voliš i narodnjak izabavljanja? Ma volim, da, volim. Mislim, u suštini, pesmu koju čujem, ako mi se svidi, nije bitno da li je narodna ili zabavna. Šta ti se sad nešto ovih dana dopalo? Od ovih novih ili je li ti se dopalo neki novi spot ili neka pesma? Pa šta znam, ono, dosta radim i... Ali ima, ima. Pa ima pesama koje su, koje su jako dobre. Nove su, ne znam, Saša Kovačević izbacuje dobre pesme. Recimo, Lexington, eto, svi ti bendovi koji su danas u vrhu te muzike. Tako da ima, ima pesama, dosta u svakom slučaju. A šta mi kažu, kako ti pevaš, jesi imao prilike da... Pa ja sam imao prilike da ih... Gorane, lepo si to otpevao. Da, pa imao sam i prilike da budem u novogodišnjem na Pinku sad nove godine, što je prošla. Pink zvezda. Da, bio sam u novogodišnjem sa svima njima poznatima. I, ovaj, i mogu reći da je bilo lepo i da sam ih upoznao i da sam dobio i pohvale, tako da... Jel se družite? Jesi ostao sa nekom od kolega Kalinica u kontaktu? Pa da, jesam. Sa svima sam dobar, nema šta. Dobro, dobro tada kada se takmičite, vi ste i drugari, ali ste i na neki način i konkurencija. Pa da, slažem se, da, to jeste, da. Ali ja volim da pevam i nekako skontao sam da... Shvatio sam da nisam ja toliko za ta takmičenja, jer ja prosto volim da pevam i kad izađem, ja pevam i kad je to takmičenje, odmah je to nekako drugčije. Takmičenje i kad nešto voliš, a igra hiljadu nekih stvari, ulogu i onda, eto, jednostavno. Dobro, bio si, uradio si, video da. Si, to je jedno, zaista lepo i vredno iskustvo, jedna lepa besplatna reklama za tebe. Je, pretpostavljam da. Da te sada zbog toga čuli su te, vidjeli su te, pa te i angažuju, zovu te. Naravno, naravno, to mi je dosta pomoglo. I Zvezde Granda i Pinkove Zvezde. Dobro, ali što se tiče takmičenja, ti si svoje. Za sad, što se tiče takmičenja, ne za sad, nikada sigurno. Nikada ne reci nikad. Da, nikada ne reci nikad, zato i kažem za sad, ono, ali ne verujem da će to biti više takmičenja. Ajde, 8 i 18, rano je, ali da, da ti malo pustiš grlo. Da, hoću malo da se raspevam. Ajde, sad ćemo čuti. Evo, evo, evo jedna lepa pesma, recimo od Amadeus Benda, jedna starija pesma. Mislim, starija, do, onako je jedna od prvih pesama koje su ali mi se izbacili. Ali se tebi dopad. Da, meni se sviđa i volim tu pesmu. Ajde. Nisam našao mir, samo dublji vir, reke sudbine zle što je odvede. Nisam našao put da prebolim nju, svud sam pošao, u mestu ostao, ostao. Nek mi oprosti Bog što ti stvaram bol, uvek kada si tu vidim samo nju. Krv mi ponovo vri dok me gledaš ti njenim očima, njenim očima. Kupi me za dve, tri laži, počni tamo gde je ona stala, jer svako ima svoju cenu, a moja je noćas mala. Kupi me za dve, tri laži, počni tamo gde je ona stala, jer svako ima svoju cenu, a moja je noćas mala. Lepo, bravo. Znači, dok ne dođe nova pesma, nastupi, gostovanja. Tako je, da. Još pevaš negde ovde u okolini, Novi Sad, Beograd, možemo negde da to slušamo, gledamo. Pa, jako retko. Jako retko sada. Tuda. Zbog posla? Pa da, više me zovu, na primjer, Bosna. Mnogo pevam po Bosni. Sarajevo, tamo, Tuzla, Kakanj, Tomislavgrad. Pa onda imamo Brčko, Bijeljina. Dobro, kod tebe znači krize nema? Pa kriza se osjeti u svakom slučaju svuda, pa i u ovom poslu. Dobro, ali može dok ima... pristojno da se zaradi, ili tako mislim? Pa može, da, može. A može to i bolje, i bit će bolje. Inostranstvo, ima li ponuda? Bio sam mislim i ovo je inostranstvo, ali mislio sam a, dobro, da. Van prostora bivše Jugoslavije. Pa bio sam i po inostranstvu, znači pevao sam u Austriji. U Švedskoj sam pevao. Pevao sam. Voli naš narod da se veseli bez obzira. Voli. Kad dođeš tamo, oni puno ni ne biraju. Jedva čekaju da čuju
nekog našeg odavde, da dođe da otpeva nešto, pa onda ne prave nikada ni probleme, ni ništa. Bude baš onako super, bude baš veselo. Hvala lepo što si bio gost jutarnjeg programa, želim ti puno uspeha. Hvala puno, i kada bude bila nova pesma, dođi da je prezentujemo. 100% ćemo doći, sigurno. Hvala lepo. Hvala.